Dom Mlekarske škole u Pirotu svoja vrata đacima otvara svakog poslednjeg dana avgusta, dan pred početak školske godine. Na početku ove u domu 32 đaka i 6 studenata. Tako da od 75 učenika koliko je naš kapacitet za učenike, eto za sada nismo ni na 50%, što ostavlja prostora za upis i za dolazak drugih učenika tokom školske godine. Dakle, mogu i dalje da se... Naravno, dokle god ima mesta, a bit će u narednom periodu svi učenici koji žele da budu smešteni u domu, naravno da nisu iz opštine Pirot, mogu biti smešteni. Što se tiče studenta, imamo kapacitet 15 mesta za studente, za sada je njih 6 samo. Po konkursu za brucoše upis je bio do 15. 16. septembra, međutim, s obzirom na to da imamo mesta, i brucoši takođe mogu da se prijavije da budu smešteni kod nas. Za prolazne godine, druga, treća, konkurs je od 16. septembra do 31. oktobra. Dom je otvorenog tipa i u njemu mogu da borave đaci iz drugih gradova koji se obrazuju u nekoj od pirotskih škola. Cena boravka učenika u domu na mesečnom nivou je 8050 dinara. Ta cena je od prošle školske godine povećana na 8050 dinara. Od 5358 koliko je bila prethodnih pa 7-8 godina. Tako da ako imamo uzmemo u obzir sve što se dešavalo u državi i u svetu, da kažem, u prethodnih nekoliko godina, kad je trend povećanja cena i svega, mislim da je to, da kažemo, zanemarljiv iznos kad saberemo troškove i kad uključimo sve što je potrebno za mesečno izdavanje i za hranu i za smeštaj i za sve što je potrebno mladom čoveku da boravi, da živi i radi. Tako da taj iznos od 8050 dinara, složit ćete se, za učenike nije visok. Što se tiče studenta, kod njih je malo veća cena, negde oko 9500 je, s tim što studenti imaju mogućnost da ne uzmu sva tri obroka, već samo dva, doručak, ručak ili ručak večeru. Takođe, mogu da se ne hrane tokom meseca svih 20-30 dana i tako dalje, tako da kod njih može cena biti znatno manja. Uz smeštaj i ishranu u domu, đaci mogu da pohađaju i različite sekcije, umetničku, sportsku i druge. Priliku da prikažu svoje znanje i veštine iz oblasti koje ih interesuju imaju i na domijadama.